Razna petkanja su prethodila ovom duelu, odličnu utakmicu su nam priredile ove dve ekipe, a sljedeća nedelja nam donosi neverovatne utakmice, derbije i zaista fantastičnu košarku. Podigao se hajp, podigli su se navijači, ustali su, konačno imamo pravu atmosferu, onu koju smo želeli već godinama unazad. Delovalo je sa Trinkjerijem da imamo tu atmosferu, delovalo je sa Džikićem u momentima da imamo tu atmosferu, ali kada osjetite ovo sada sa Željkom Obradovićem, to je to. To je ona prava atmosfera koju želite pre derbi da vas spremi za one najveće duele. Ja sam Pavi, vi gledate analizu utakmice Partizan FMP na Admiral Bet YouTube kanalu. Pre nego što krenemo sa analizom, da vas podsjetim da zapratite Admiral Bet YouTube kanal za još ovakvog sadržaja. Ajmo da vidimo šta su juče radile ekipe. Ušao je Partizan odličnu utakmicu, što je na kraju krajeva i Željko Obradović rekao na konferenciji za štampu. Okrenuli su se sa nekoliko jakih koševa, što je bio problem u prethodnim utakmicama. Napravili su razliku, međutim nekim glupim faulovima neki igrači su uspeli brzo da se izbace sa utakmice. Aleks Avramović, koji je cijelu utakmicu unosio energiju Partizanu i bio je prava ona energetska bomba koja je falila ekipi Partizana na ovom meču. Moramo pohvaliti Nenada Stefanovića, trenera FMP-a, koji je vrhunski pripremio ekipu za ovu utakmicu. Pre svega jako dobro je skinuo pritisak sa svojih igrača, što je veoma bitno kada igrate protiv Partizana, pogotovo kada dođu dan ranije neke izjave igrača Partizana, konkretno Dalasa Mura, vezano za to da je FMP mala crvena zvezda. Tu se stvara neka netrpeljivost, tu se stvara neki pritisak, jer igrači FMP-a trebaju da uđu na teren i kažu ok, da, sad navijači su već nekako primljeni na celu priču i bit će sigurno mnogo vrelija atmosfera nego što bi bilo da možda nije bilo te izjave. Ovime ne želim da napadam Dalasa Mura, jednostavno mislim da su te reči na neki način stavljanje njemu u usta, da Željko Obradović nema nikakve veze sa tim. Zaista nije bilo potrebe za tim. Na kraju krajeva Željko Obradović je imao jedan fantastičan gest juče kada su navijači Partizana krenuli da vređaju ženu Nebojše Čovića, kada je on rekao ok, dosta je, rekli smo na početku na konferenciji za štampu kada je tek došao u klub, rekli smo nećemo to, hoćemo jednu zdravu atmosferu, i to je nešto što zaista poštujem kod njega, zato što drži se reči i radi ono što je obećao. Da se okrenemo malo košarci, FMP je otvorio utakmicu loše, Partizan je otvorio dobro. Negde su se nivelisali sredinom prve četvrtine. I ono što mogu da primetim kroz celu utakmicu jeste bila ta neka smirenost FMP-a, u nekim momentima čak i veoma dobra koncentracija kada su odigrali zaista neverovatnu odbranu, odlična preuzimanja, odlična pomaganja, rotacije, stvarno fantastična odbrana na momente. Imali su ideju da potpuno zatvore Kevina Pantera, što su na kraju krajeva i uspeli, i to je jedna stvar koja mi onako padala na pamet. Da li Kevinu Panteru, ako uđete u noge od prvog minuta utakmice, da li će moći da razvije svoj neki ritam košarke? Ispostavilo se da ne. I sad pitanje je koliko je Željko Obradović želeo da stavi bilo kakav imperativ na Kevina Pantera, s obzirom da uopšte nije krenuo u startnoj petorci, da nije odigrao neku svoju full minutažu, da je njegova uloga kroz ovu utakmicu bila takva da vrti pik što više može, kao da je želeo da mu da u nekoj realnoj situaciji vežba pick and roll igru za neke naredne utakmice, kako bi to na kraju sezone delovalo najbolje moguće. FMP je na zaista sjajan način uspeo da ga limitira u potpunosti, pre svega sjajnim iskakanjima i udvajanjima na piku, odličnim udvajanjima kada neka stoji na centru perimetra, kada su iskakali potpuno na njega. Jednostavno u piku nije mogao ništa da uradi, jedan na jedan igri, ništa zbog agresivnosti, pre svega Jonesa koji je igrao fantastičnu odbranu na njemu. Inače, Edin Avdić je u prenosu rekao da je Jones jako dobar prijatelj Kevinu Panteru, tako da sigurno da se odlično znaju. Ali uglavnom, to je ono što sam rekao, ušli su mu u noge od početka utakmice, nisu mu davali ni centimetar prostora, smarali su ga stalno sa loptom i on od početka do kraja nije mogao da uđe ni u kakav ritam. Nula poena, otvoreni šutevi koje je promašivao, koje bi u nekim drugim utakmicama pogađao, i to je to samopouzdanje koje mu pogađa. Ajde da ovo ne bude neka priča bez pokrića, ajmo da vidimo kako su delovale te situacije kada je on trebao da odigra pik sa svojim visokim igračima, kako je on rešavao te momente. Možemo vidjeti ovdje kako Kevin Panter dobro Jonesa navodi na blok, međutim Izundu iskače i ne dozvoljava Panteru ide dalje, i ovdje jednostavno široki ruke odbrane FMP-a ne dozvoljavaju dobar pas Kalideju. Lideo ovdje sad pravi faul i to je situacija koja nije dobro rešena od strane Pantera, loš pas. Ovdje ide blok Miletića i opet iskakanje i opet široke ruke. Sad ovdje pas nije išao na Miletića, koji je mogao da dobije loptu, već na Zagorca, koji se na kraju snašao i dao poene. Ali to je ona vizija koju Kevin Panter nema i koju jednostavno mora da razvije kako vrijeme bude prolazilo. Pogledajte recimo šta je Radonjić uradio. Ista situacija, samo pogledajte pas, direktno na Izundua.
direktno na Izundu koji ovde prima loptu i ide na lagano polaganje. Opet ide odličan blok Miletića, odlično otvaranje Miletića, međutim nema overhead pasa, brzog overhead pasa za kratak roll, već ide pas za Zagorca, koji opet ne šalje dole loptu na miss match, već na pamet ide na prodor. Dobio ovde faul, ali ovo nije optimalna situacija, nije optimalno rešenje. Pa opet situacija gde dobro ide otvaranje Miletića, gde ne ide brz pas na njega, već dovoljno kasno da Nevers može da odreaguje ovde, da vidi gde će lopta ići i onda ide brzo ukradena lopta. Jednostavno, Panter ne rešava dobro ove situacije. Znam da sve zanima kako će Partizan moći da napade i da reaguje na odbranu Crvene zvezde, s obzirom da smo videli kako reaguje na odbranu FMP-a, koja ume da bude povremeno slična kao zvezdina odbrana u nekim segmentima. Ono što je bitno jeste da shvatimo da u Evropi, odnosno u Evrokupu, Partizan igra daleko bržu košarku i da protivnici Partizanu dozvoljavaju mnoge stvari koje ovde u ABA ligi ne dozvoljavaju. FMP odlično čuvao, odlično rotirao, odlično skupljao u reketu i nije dozvoljavao da se Partizan razigra kroz reket. Otvarali su, puštali su nekad, recimo Zeka Lideja su puštali da šutira sa 45 stepeni, on to nije pogađao, Avramovića su puštali onaj jedan korak više, čisto da ga teraju da razmišlja o šutu, a da se plaši ipak da krene na prodor jer nema dovoljno prostora za prodor, a da opet ne može ni da šutne jer mu je igrač dovoljno blizu da može da odreaguje, jer sam Avramović nije dovoljno dobar šuter za 3 poena. U svakom slučaju, dobro su reagovali u odbrani, dobro su odrađivali neki posao, bili su dovoljno agresivni u momentima kada je to trebalo, međutim FMP na kraju nije uspeo da realizuje neke stvari, desile su se neke situacije nepredviđene sa nekim promašenim polaganjima koje ćemo kasnije videti kako su se izdešavalo, šta je sve tu tačno desilo na završnici utakmice, ali deluje mi da Partizan nije odgovorio na pravi način na agresivnost FMP-a i to je ono što je čak i Željko Bradović rekao na konferenciji za štampu, da fali odgovor na tu agresivnost, da na agresivnost protivnika vi morate biti još agresivniji. To Partizan nije uradio. Izgubili su onaj flow u igri koji su imali, izgubili su energiju, čak ste videli često igrače na klupi, tipa Jama Madara, Rodonisa Kuruca i još neke igrače koji su zapravo bili poprilično smoreni na klupi Partizana, što nikako nije dobra slika da vidite. Nisu imali tu energiju, nisu imali tu poletnost, usporio im je FMP igru i oni nisu znali u nekim momentima šta da rade. Kada nije bilo Pantera, pik igra je bila prilično neubedljiva. Dešavale su se neke akcije gde su na individualna rešenja igrači uspevali da postignu poene. Partizan, ruku na srce, mogao je da pobedi većom razlikom, nisu pogodili ogroman broj otvorenih šuteva. Dallas Moore je stvarno sebi uspevao da napravi jako puno prostora i da ima, ne znam, 4-5 otvorenih šuteva koje je promašio u potpunosti. Kevin Panter imao nekoliko otvorenih šuteva, Trifunović, Zagorac, svi su imali prilike, nisu pogađali. Jednostavno nije bilo njihovo šutersko veče, da su mogli da dobiju većom razlikom, jesu mogli, ali jednostavno nije ulazilo. Razlog zašto je Partizan uspeo da drži prednost do kraja utakmice i da je zadrži na kraju krajeva, jesu odlični kontranapadi koji su pogotovo u trećoj četvrtini došli do izražaja, gde je Partizan skoro isključivo iz kontranapada postizao poene, dok je FMP nekom svojom, nekim građenjem igre, čak i nekim individualnim rešenjima uspevao da dolazi do koševa. Ono što može da donekle plaši Partizan jeste upravo to što sam rekao vezano za usporavanje igre. Zvezda je možda, neću reći najbolja, ali jedna od najboljih ekipa koja u Euroligi, znači ne govorimo o ABA ligi, ne govorimo o Eurokupu, govorimo o Euroligi, koja zna da pravi fantastičnu opstrukciju igre protivnika. Opstrukciju igre odličnom, tačnom, brzom, reaktivnom odbranom. I ponekad čak i faulovima. Ali bez obzira na te faulove, Zvezda je jako opasna u toj odbrani i ako Partizan ne uspe da odgovori agresivnošću na tu agresivnost Crvene zvezde, bit će u velikom problemu. FMP jeste na momente igrao savršenu odbranu, jesu imali dobre rotacije, međutim Zvezda pored tih rotacija ima izvanrednu čvrstinu ekipe na koju Partizan protiv FMP-a nije u nekim momentima mogao da odreaguje na pravi način. Ekipa Željka Obradovića mora da nauči iz ove pobede protiv FMP-a neke greške koje su pravili i apsolutno nema sumnje da će oni u mnogo boljem izdanju izaći protiv Crvene zvezde, gde će čak i biti Alen Smajlagić prisutan na terenu, video se njegov nedostatak na terenu, videlo se da zaista fali neko ko može iz tog nekog short rola da pravi velike probleme odbrani protivnika.
Međutim, bez obzira na to, agresivnost mora da bude prisutna ako Partizan želi da nastavi pobjednički niz protiv Crvene zvezde u ABA ligi. Što se tiče Evrokupa, zaista verujem da nema protivnika koji može da napravi veću štetu Partizanu, pogotovo ne posle svih ovih utakmica kako uigravanje kreće. Što se tiče sledećih utakmica, Partizanu sledi Andora i Crvena zvezda, FMP-u slede Studentski centar i Cibona. FMP ima prilično lep raspored i prilično zanimljive utakmice, da ne pričamo o Partizanu, Partizan sigurno mnogo interesantnije, pogotovo za naše gledaoce. Tako da, to je to što se tiče ove analize. Ja bih volio da čujem vaše mišljenje vezano za sve ovo o čemu smo pričali, da kažete vi svoje mišljenje o utakmici dole u sekciji za komentare. Naravno, nemojte zaboraviti, ostavite like, da se prijavite na Admiral Bet YouTube kanal i to bi bilo to još jednom. Hvala svima što ste bili danas uz nas, do narednog puta, pozdravlja vas Pavi. Ćao!